Beograd se ponovo našao na vrhu svetske programerske mape. I sve to zahvaljujući jednom od najboljih Apple autorizovanih trening centara u regionu. Detaljnije o svemu ovome saznali smo od Miodraga Popovića. Prostor je prvi Apple autorizovani trening centar u zemljama takozvane Istočne Evrope. Mi smo ugovor sa Apple-om potpisali 2007. godine, kad u tim zemljama nije postao ni jedan Apple trening centar. I prvi godina smo imali dosta polaznika iz zemalja, okruženja Bugarske, Rumunije, Mađarske, Hrvatske, Bosne. Evo već 8 godina radimo taj posao. I ponovo smo došli u žižu interesovanja pojavom Swifta, novog programskog jezika koji je Apple objavio u junu prošle godine na Worldwide Developer Conference u San Francisco. U Americi ima nekde oko 245.000 registrovanih developera, to je jedan promil populacije. U Srbiji ih ima nekde oko 600. Ako računamo na to da je Bog ravnomerno rasporedio pamet, jedan promil bi kod nas trebalo da bude između 6.000 i 7.000 ljudi. Znači, treba nam 10 puta više programera nego što ih trenutno imamo, a mi možemo da iškolujemo oko 300 programera godišnje. Apple prošle godine developerima isplatio preko 11 milijardi dolara, a naplatio je više od 16 milijardi dolara. Znači, radi se o ogromnim sumama novca i te sume govore o ozbiljnosti i stabilnosti posla koji su nam oni dali na dlanu praktično. Potrebno je samo da radimo, da budemo motivisani, da učimo. Mi garantujemo ljudima koji imaju neku matematičku rutinu da u roku od 5 meseci mogu da savladaju program koji mi nudimo. Mi se držimo strogo Apple-ovih programa i pravila. Predavači su profesori sa Arhitektonskog fakulteta, moje kolege. Mi smo starovremski ljudi koji su 80. godina završili fakultet. Imamo poseban pristup učenju i cilju učenja. Na kursu imamo ljude koji su novinari, recimo, koji nisu uopšte iz ove priče, ali se pokazalo da su fantastični, da oni otkrivaju jedan novi svet, praktično uče kako se uči i to je jedno, ja bih rekao, ezoterijsko iskustvo. Znači, doći na ovaj kurs je veoma korisno, ne samo finansijski, nego i na svim drugim poljima, tako da pozivam vas da dođete na obuku. U Beogradu je održana 12.